Ja, Pa so, kod nas nema, kupa. pa ne znam onda, ja mislim da sam ja onda u Da ja ratu. budem... Vidi, malo prije zvala, pa ste bio u lajvu, malo pričao, malo sraju. Znaš šta je onaj, Tam. pa što sad, uj pa što sad. Aha, Nikola, eto za to. Onaj, što sam zvala te, rekao da vidim Jesse je slobodna, htjela odigrati još jedan meč koji da idem spavat. I nešto sam se Aj, aj. zadržala. Znaš šta, možda teš kažem, komentarsala sam muškarce i žene danas. Jaš, i kako si iskomentarisala? Hoću da ti kažem, ali nemoj se naći Hoću, uvrijeđenim, niti bilo ko da neću. se nađe. Evo, pošteno. Komentarsala sam da više ni žene nisu žene, ni da muškarci nisu muškarci. Ej, ono obrve čupa, ima bolje obrve od mene, Bog te. Na primjer, muškarci počeli obrve čupa, džet to ima. Pa jes, to jes, to Jesam jes. li u pravu? Pa Kad sve to, dođe, pa kaže, novi prvi svjetski bit, poredak, ne, nema, znaš. odslušaj ovo, dođe na bit, ima noge obrijane, nigdje dlake, u mene 15 dlaka na nogama, konjeg mi jedne, pa to je picajzla veća od mene. Pa jesam li u pravu? 100%, 100%. Eto, i to sam tako, malo sam, znaš šta, komentarsala, da mi igramo dok smo tu, Ado, hvala ti. Znaš šta je, to su neiscrpne teme, vjeruj, neiscrpne. Jest, I onda, tačno. znaš, zove kad ti gledaš te da gene, znaš, ne možeš ti stati kama, nemoj spominjati, ne mogu kad je to na svakom koraku, znaš, to je naša, to su više postali naši načini života. Sve je to oko nas, da je to neđe ono, aj vidiš ga jednom u mjesec dana, ne bi ga ni komentarsu. Gdje god pogledaš, vidiš te degene. To je Pa nevjerovatno. jes, tačno. Evo, baš mi Znaš. od tebe dolaze sad u live i pišu mi, da li mrziš muslimana iz Visoko? Ne mrzim nikoga. Nema da udariš šakom o sto. Pa ne znam, ovo stvarno katastrofa. Svidio što ovi tvoji mene napadaju sad. Nemojte napadat, bo šta vas Pa nek me napadaju, dovoljko. što baš lijepo. Šta? Ma ne volim ja to, ma ne, vjeruješ da E, ali znaš šta ja... je, onaj, sve je to... Evo vidiš, brijem li pičku, nije, a mal ti ne rekao ko u majmuna dlakavo. Onaj, šta sam ti htjela reći? Onaj, budale su, razumiješ? Ja, Ivana, ko majmuna dlaka. Pa ja, pa gdješ me to pita, gdješ pita takvi glupi? Pa sad sve to kućni odgoj i kultura. Ja sam danas raspoložena da se svađam. Adi, lutka si, pozdrav od rudara, pozdrav Adi, za tebe veliki. Eto. Pozdrav, pozdrav. Ajmo, Nadam se da rudari, ajmo bar nju pobijeti. Možemo nju pobijeti. Danas je, smo možete. pobijedili. I Šejla nas je pobijedila. I Elvedin. E, još nas i da idemo spavat unatraške. Ivana, Čuj, ti si kaže, da bi se ova džaba ti izbrijana do ruči. kosti ja radim. Hej, dragi. Ne znam. Ne znam šta bi rekla. Ja sam lateksice obukla. Odakle si vas? Evo, ja sam Jel, Ivana, odakle? iz Kaknja, ali živim ja u A iz Njemačkoj već Kaknja? 9 godina. Jes. Eto. A, u kojem si gradu? E, ovdje sam u München Gladbachu. Au, Minčan, Minčan. Pozdrav za Znaš Makedoniju, što... veliki. Koga? Edo, hvala puno, Edo, pozdrav. A reci mi, šta radiš, čime se baviš? Radim, znaš, sigurno, Aldi, sigurno poznaješ, jel da? U Njemačkoj, to svi znaju. Znači, ja ti radim u toj prodavnici. Supermarket, kako bi se izrazila, eto. Kakva je lova? Dobra. Je zadovoljno. Ne, je Još sam, zadovoljno. još sam, E, hvala to Bogu. je najbitnije. To je najbitnije. Znaš kako ti, ja kažem, svaki je početak težak, a neko kaže, tek sam došao ovako, onako, sve je to onaj, ja kažem, početak i svaki je težak, ali treba vremena. Ja tu radim već 5 godina i onaj, jednostavno, dođe sve na svoje kad tad s vremenom. Ne može ništa odjednom. Da. Pa jebem mater, ne mogu nijedan skerca prve stepenice na 25-u, jel tako? Moram ići Pa jednu po samo jednu. polako. Pa bitno da se izvadila iz ove rupe Šeki, odavde. dođi. Bujrom, bujrom, Šeki. Pa to ti kažem. Koliko si dole? 5 godina. U Aldiju radim već 5 godina, a prije tog Ako... sam bila
u kuhinjama, ovako u gastronomiji, a u Njemačkoj sam 10 godina, eto sad ću A reći. 9 godina. Jeste. Koje zgodište? E, 96. 96. E, 9 godina u Njemačkoj radi u Aldiju za 1450 eura. E, ne radim u Aldiju za 1450 eura, ja sam tagasva tretung u Aldiju, pa ako se već poznaje šta je, i imam više od 30 sati u Aldiju, da ti kažem. Kurvašu se po Njemačkoj svaki dan, dragi, potrebno mi je najmanje 5. Ajmo dalje. Ja. Jesi li u vezi? E, nisam. Dođi, dođi. Šta radiš u Aldiju? Marina, ja sam u Aldiju tagasva tretung. Koji grad? Mönchengladbach. Joj, babi, mi od tebe vam prešlo pitanja, mi postavljaju, majko, moj božja, koliko ne mogu stići. I onda bar rudari kad izađu iz rupe, zajeban su, vjerujem, i čim nasvjetlo izađu, gotovo. Jes, jes, jes. Rudara. Jes. Što se ne škole, jer si mlada pa da uzmeš ozbiljnu lovu. Zato što nije to moj svijet. Nemojte, ba ljudi, nemojte, pa nemojte. Mi hoćemo da smo jedan ozbiljan live i onda se ponašate tako. Nemoj, jebo, sura. Pristojna, normalna, ne Nisam htjela izaziva. nikada da se školujem za nešto. Evo da ti kažem, iskreno nisam imala nikad priliku, jer ja sam ta koja je došla sa 17 godina i koja je morala sama sebi plaćati i sama Kosmos, sebi hvala braćo, sve Keri. financirati. Sviđa li ti se Faćo? Pa to je moj, to je, to je, Faćo, pa to je moj ljubavnik. Onaj Edvine, onaj, ko me ovo pita? Pa Šta upoznao ga pitaju? preko leda. Aha, to ko te Onda, zanima. a vamo ja, vamo ja nešto, vamo. Aha, dobro. Atipe, hvala ti puno. Hoće, faća. Zijad, mač, pozdrav, Zijade, za tebe, pozdrav. Pozdrav. Faćo je legendaran, ja sam Faću upoznala na lajvu. Jel da je Faćo? Mi se upoznali smo na lajvu negdje. Gdje sam Na te puna? lajvu, na lajvu. Dođeš u Sarajevo. E, pa dođem. Dođem. Pa kad dođeš, jav se. E, znaš da sam bila u Sarajevu? Sad ću ja tebi reći. E, bila sam ti u Fatih. Jel ima nešto tako na Iliđi Fatih? U vezi, nemam ja samo slabo tamo i odim. Ja sam ti vam ovo stari grad, onda centar, Grbavica, Malta je plafon, ja ono dole, a odrastao A, sam na pa Alpaškama, je vidim znam je gdje, pa dole. znam gdje je Malta, pa to znam, to je dole onaj centar, Pa jel? ja, taj dio, eto, Aha, ovo dole. pa super, super, super. Znam, Evo, dok dođem ja i u Sarajevo budem. pitaju za Benjamina Tokalića, veliki mangup kakan zence. Pitaj za njega. A, ko je to pita? Nick. Nic, šta pitaj, pa to mi je bivši momak. Aha. To neki Jeste. mangup. To neki mangup, jel? Evo kaže on, Pa, veliki. vidi nešto, ja kažem otvoreno da je mangup, možda je mangup je u kaknu nekim ljudima. Maršal, hvala ti od srca. Šta ja znam, prema meni je bio okej, korektan, što se tiče nekih stvari, razumiješ, ne mogu ništa ružno reći. Kapiraš? Samo što nije išlo i to je to, završeno. Šta ne? Pa znaš, tu, znaš ko ti je tu? Tu ti je od Leje Tokalić, brat. No ja ne znam ni ko je. Pa jesi igrao s Leom Tokalić nekad možda? Nisi. Ti majke. Ne znam, pa Znam, možda sam... poznato mi je to da je zente. Pa jest, iz Sa Zente. špicom onim, jel? Ma jeste, ali ona je dole iz Bilješeva. Mada u kakvi Aha. jedini mangup je Nirzo. Jesam jednom vidim. Eto, uglavnom, to je uglavnom njen brat.
Mi smo bili jedno vrijeme zajedno, znamo se mi i od prije kad sam ja dole u školu išla i to. Mislim, i to je to, šta Bože moj, može, može, ne može, ne može, to je to, jel tako? Pa ja. Mada u kaknju jedini mangup je Nevzo, ne znam ko je mangup u kaknju, stvarno ljudi, onaj, znaš li Mija Barišića, ne znam, odakle je to. Najjači Ima Vlado visarenski u mangu, pa kaknju. ja bi nije prebacio u kakanj tamo. Di, hvala, brate. Najjači je Vlado u kaknju. Tata mi se zove Vlado. E, molim te, pitaj, zna li Nećka Mehanovića i šta misli o njemu? Mirza je mangup. Ne znam ko je mangup, ljudi, nemam pojma, nisam nikad s mangupima imala posla uopšte. Koji Mirza? Ovaj je jedan vepar. E, jes čuo šta te pitala neka djevojka? Kaže, znaš li Nećka Mehanovića i šta misliš o njemu? Hvala ti Ne znam, puno. Ne znaš? Boga, ne znam ko je nečko. Eto. Vrlo rado bi joj rekao da znam. Ne znam, ni on. Kaže da te pitam. Zato i pišem, Vlado, pa Zdravko. Amre, Ne hvala, znam ko brate. si, šta si, ali najveći je Vlado Mangup. Dobro. Pozdrav za osmoputni. Amna, ne. Savori sa 5, 4, 3, 2, 1, šta će da se desi? Opet ćeš me pobijeti, izgleda haos. Aj, nek sam pobjedio, jebe. Nek si pobjedio, ajmo, ajmo, moram, ne mogu ja ovako ići.